Ponekad tišina zaboli više nego bilo koja reč. Poruke stoje, plave, čitane, ali bez odgovora. Audio snimci preslušani, ali ni glas više ne odzvanja. Nije bilo svađe, nije bilo velikih reči, čak ni nečeg što bi ličilo na rastanak. Samo odsustvo. Odsustvo koje je teško opisati, jer nema ime, nema kraj, nema ni objašnjenje. I dok pokušavaš da nađeš smisao, sve postaje tiše. Prijatelji ti kažu da pustiš, da ne razmišljaš, ali ti znaš, ovo nije običan nestanak. Ovo nije ono gotovo je. Ovo je praznina koja govori više nego bilo koja svađa. Zašto nestane neko ko ti je bio tako blizu? Da li je prestala da voli? Da li je izgubila interesovanje? Da li joj je svega dosta? Ili možda traži nešto što ni sama ne ume da izgovori? Možda rečima ne može da se objasni koliko je nekad teško biti stalno prisutan, stalno dostupan, stalno tu. Možda nije otišla zbog tebe, nego zbog toga što je umorna da bude uvek ta koja pokreće. Možda nije želela da postane još jedna notifikacija među mnogima. Možda je tišina njen način da te zamoli, da je pronađeš drugačije, ne porukom, ne pitanjem, nego istinskim prisustvom. Možda želi da vidiš ono što ne piše, da čuješ ono što nije izrečeno. Ili možda samo želi da zna da je neko vidi, čak i kada ništa ne kaže. Da bude shvaćena i bez reči. Da li si ikada osjetila ovakvu tišinu? Jesi li nekad bio na ivici da pitaš gde je nestala, a da zapravo ne znaš ni šta bi pitao? Piši dole u komentarima ako si prepoznao sebe ili ako ti je neka tišina promenila život. Tvoje reči mogu da dotaknu nekoga ko isto ovo sada proživljava. Postoji posebna vrsta tišine, ona koja nastaje kada niko ništa loše nije uradio. Nema teških reči, nema drame, nema velikih razloga zašto ste se udaljili. Samo jednog dana shvatiš da su poruke ređe, da se pitanja pretvaraju u tačke, da su odgovori kratki ili ih više nema. Sve izgleda isto, ali se osjeća drugačije. I niko ne zna da objasni, ni ti, ni ona. Često se prisjećaš sitnih detalja, kako je uvek bila tu prva, kako je znala da pita kako si i kad svi drugi zaborave. Kako je njena poruka bila nešto što te oraspoloži, a sad čekaš. Gledaš u telefon, prelistavaš stare razgovore, pokušavaš da pronađeš gde se tačno sve promenilo. Zanimljivo je kako najveće promene često nastupe bez buke, bez velikih reči. Tišina se uvlači polako, kao da želi da je ne primetiš dok ne postane preglasna. Ljudi često pomisle da je ovakva tišina znak kraja. Prestalo je, nije više zainteresovana. Nek ide, ako joj se ide. Ali retko ko zastane da razmisli šta se zaista krije iza toga. Koliko puta si pomislio da si uradio nešto pogrešno? Koliko puta si gledao u posljednju poruku, tražeći tragove, dok zapravo nije bilo ničega osim tišine? Možda to nije ravnodušnost, možda je to umor. Umor od neprestanog ulaganja, od pokušaja da budeš viđen, shvaćen, saslušan. Možda je prestala da odgovara jer ne želi više da vodi razgovor koji je uvek isti. Ne zato što joj nije stalo, već zato što želi nešto više od svakodnevnog kako si i šta radiš. Želi osjećaj da, i kad ništa ne kaže, ti i dalje vidiš nju i sve ono što nosi sa sobom. Zato, ako si se prepoznao u ovome, pošalji ovaj video nekome kome bi mogao značiti. Možda će baš tebi ili toj osobi otvoriti oči. Možda ćete pronaći reči tamo gde ste do sada nalazili samo tišinu. Kada tišina postane svakodnevica, neizbežno počneš da tražiš odgovore. Šta sam uradio pogrešno? Pitanje koje se ponavlja u glavi, kao pesma na repeatu. Svaki stari razgovor prelistavaš, svaki emoji analiziraš, svaku sitnicu preispituješ. Ponekad se probudiš usred noći i setiš se nekog malog detalja koji ti tada nije delovao važan, ali sada deluje kao ključ. Tražiš smisao u načinu na koji je napisala laku noć, u posljednjem znaku interpunkcije, u dužini pauze između poruka. Sumnja se uvuče.
Možda si bio previše, možda nisi bio dovoljno, možda si bio dosadan, možda si bio previše otvoren, možda si bio zatvoren. Pokušavaš da rekonstruišeš posljednji susret, posljednju rečenicu. Da li je nešto prečutala? Da li je očekivala više, a nije to dobila? Da li je previše puta bila ta koja pita kako si, a nedovoljno puta dobila iskren odgovor? Zašto sad, kada je sve delovalo mirno? Ali u toj potrazi za greškom često zaboravimo da svaka priča ima dve strane. Ne odlaze ljudi uvek zbog nas. Nekad odlaze zbog sebe, zbog tereta koji nose, zbog buke koju ne umeju da utišaju. Nije svaka tišina osuda, nije svaki odlazak odbijanje. Nekad je to jedini način da se odmore od svega, čak i od onih koje najviše vole. I možda zapravo ne želiš odgovor, nego želiš potvrdu da si bio važan, da tvoj trud nije bio uzaludan, da si bio viđen, primećen, shvaćen. Ali odgovori ne dolaze uvek kada ih tražimo. Neki se pojave tek kad prestaneš da pitaš, a ponekad prava pitanja nikada ne izgovoriš naglas. Ako ti je ovo poznato, ostavi uti u komentarima ili podeli sa nekim kome treba da čuje da nije sam u ovome. Nekad je dovoljan znak pažnje da se osjećamo manje izgubljeno. Šta ako tišina nije znak da je kraj? Šta ako je zapravo tišina njen način da ti kaže da joj treba nešto drugo, nešto što se ne može napisati, poslati, ni izgovoriti? Nije svaka tišina praznina. Nekad je to najglasniji vapaj za bliskošću, ali na nov način. Možda ona ne želi više da bude pronađena preko ekrana. Možda joj je dosta poruka koje ništa ne znače, razgovora koji kruže oko istih tema. Možda joj treba dokaz da si tu. I onda kada nemaš šta da kažeš, kada ne znaš ni sam kako da započneš razgovor. Želi prisustvo, a ne samo prisutnost. Pogled, a ne samo reč. Da znaš da je tu i kad je ne vidiš na mreži. Da je čuješ i kad čuti. Sjeti se koliko puta si pomislio da joj pošalješ poruku, ali si odustao jer nisi znao šta da napišeš. A možda je baš tada čekala znak, ne u rečima, već u osjećaju da si uz nju. Nekad je dovoljna jedna tiha podrška, nežan pogled, prisustvo bez pitanja. Možda joj treba zagrljaj u tišini, možda zajedničko čutanje, možda iskrenost u kojoj nema očekivanja, ni pritiska. Možda joj treba osjećaj da ne mora sve da objašnjava, da zna da može da ode, a da će biti dočekana kad se vrati. Ne traži ona mnogo, samo znak da neko ume da čita između redova. Samo osjećaj da je voljena, čak i kad ne ume da kaže šta joj treba. I da neko razume da nejavljanje ponekad znači probaj da me pronađeš, ali drugačije. Ako te ove reči dotiču, pretplati se na kanal. Ovdje smo da zajedno učimo kako se voli, čuti i razume. Tvoje prisustvo je deo ove priče. Možda si pokušao sve, napisao 100 poruka, slao smešne slike, pokušavao da probiješ zid tišine. Ali nekad prava bliskost ne dolazi od reči, već od načina na koji se gleda, sluša, čuti. Kako ponovo pronaći osobu koja ti izmiče baš onda kada ti najviše znači? Ponekad je odgovor mnogo jednostavniji nego što misliš. Umjesto još jedne poruke, probaj da je pronađeš, tako što ćeš biti stvarno prisutan. Pitaj je, ne šta radi, nego kako se zaista osjeća. Slušaj je kad priča, ali još pažljivije slušaj kada čuti. Ne traži uvek rješenje, ponekad je dovoljno samo biti tu. Pokloni joj vreme bez očekivanja, razgovor bez pritiska, pažnju bez pitanja kada ćeš da odgovoriš. Priseti se svih trenutaka kada si i sam želeo da te neko vidi, bez da moraš da se objasniš. To isto treba i njoj. Ne moraš znati sve odgovore, niti imati plan. Dovoljno je da pokažeš da si tu i da ne odustaješ kad je najtiše. Prava bliskost raste u malim gestovima, kada joj napraviš čaj bez reči, kada sedneš pored nje i čutite zajedno, kada joj pošalješ pesmu bez posebnog razloga, kada se nasmeješ njenoj tišini i ne tražiš objašnjenje, kada dozvoliš da bude ono što jeste, čak i kad ne ume da objasni zašto je povučena.
To je način da ponovo pronađeš nekoga, ne tražeći da se vrati, već čekajući i nudeći prostor, poverenje i sigurnost. Kad shvati da je prihvaćena u tišini, možda će poželeti da se otvori ponovo. Nekad je potrebno samo malo da bi se napravila velika razlika. Podeli ovaj video sa nekim kome treba podsjećanje na ovo. Nekada je dovoljno samo jedno tu sam iz srca i svet ponovo postane topliji. Nekad nam se čini da je tišina kraj priče, da su neodgovorene poruke dokaz da više ništa nije ostalo. Ali šta ako zapravo upravo u toj tišini počinje nešto novo, novi način da čujemo, razumemo i budemo uz nekoga? Možda tišina nije zid, već poziv. Poziv da zastanemo, da pustimo srcu da oslušne ono što reći ne umeju da izraze. Možda je potrebno baš to, naučiti kako da budemo prisutni bez pitanja, da pružimo ruku bez da tražimo objašnjenje, da budemo sigurnost i onda kada je sve drugo nesigurno. Seti se svih trenutaka kada si bio nečija tišina, kada si i sam želeo da te neko pročita, a nisi umeo da kažeš kako se osjećaš. Seti se koliko je hrabro biti ranjiv u svetu koji sve meri porukama, reakcijama, brzim odgovorima. Možda nam je svima potrebno malo više razumevanja i malo manje očekivanja. Ponekad, najbolji odgovor na tišinu nije nova poruka, već tiho prisustvo. Pogled, blagi osmeh, ruka na ramenu, razumevanje u očima. Možda je to sve što nekome treba da se ponovo otvori. Možda su upravo tvoje tihe misli ono što će nekome dati snagu da progovori, da se vrati, da opet poveruje u bliskost. I možda je pravo vreme da naučiš da čitaš između redova, da vidiš ono što nije rečeno, da se ne plašiš tišine, već da je prihvatiš kao deo puta do pravog razumevanja. Možda ne odgovara, jer čeka da je konačno pročitaš bez reči. Ako si pronašao sebe u ovoj priči, ostavi komentar, podeli svoje iskustvo i ne zaboravi da lajkuješ i pretplatiš se na kanal. Tvoje reči i tvoje prisustvo čine ovu zajednicu vrednom.